I pozdrav ljudi, dobrodošli kod Korelija. Danas ćemo igrati San Andreas bez jednog čita, ljudi, znači prelazimo od San Andreas bez jednog čita, tako da ovo će biti prvi klip na mom kanalu i zvanično će biti ovo jedan veliki serijal ako se vama bude svidelo. Jo, što sam se slupao. Idemo ljudi kod Big Smoka na njegovu misiju i ako hoćete da ostavim kad scene, vi mi pišite u komentarima. Ako nećete da ostavim, onda recite u komentarima. Ako hoćete, onda recite. Ako hoćete da varam, mislim da koristim čitove, da me ne vija policija, vi slobodno recite, ali ja bih teo da ovo bude, ako bi vi hteli, složite se sa mnom. Napišite u komentarima da li bi vi hteli da ovo bude bez jednog čita i znači samo da kupujem puške u gun shopovima, da se snalazim nekako sa Murijom, kako ne znam ni sam, kupim one zvezdice, da, to će biti. I ovdje će sad oni malo pričati, ali ja sam smanjio zvuk da vama ne bi smetalo. Vi ako hoćete onda ostavite u komentaru, napišite Koreli upali zvuk, ja ću da se čuje. Ja ću reći, ako hoćete onda ću upaliti zvuk da oni pričaju, da se čuju vozile, tako to. Ako nećete onda nemojte reći, šta ćete reći, ali mi sad treba da pobegnemo ovdje od balasa, pošto nas oni vijaju. Ja ću samo da skrenem malo s puta, da pokupim ovo ovdje, pošto mi to treba. Nemoj mali frame dropovi, nema veze. Samo, ljudi, braćo. Ej, možda neko da mi pozajmi auto, ti si. Ajde, slobodno, na šampalj. Nemoj da me nerviraš, snimam, brate, gospođo, izvinite. Ali, dobro je. I ljudi, mali frame, ne znam zašto ti frame dropovi stalno me napadaju. Ajmo, braćo, to jest Sweet, Big Smoke i video. Travel je zapravo Sweet, da, stao mi mozak trenutak. Ljudi, bit će kod mene na kanalu kako da 100% skinete ovaj mod. Ako hoćete, ostavite like za taj klip. Ako nećete, onda sami ste krivi, bre. I pišite mi u komentarima da li hoćete snimam druge igrice poput Zule, Sampa i tako to. Inače, što se tiče Sampa, mali obavešte za vas, u aprilu će se otvarati moj zvaničan server, tako da ćete dobiti IP u deskripciji kad budem snimao taj video. Administracija će biti moj par drugova, tražit će se naravno admini 3, 1, 2, 5 i tako to. Morat će igrači da imaju 14 plus godina i da znaju SVRP pravila, TS i MIK obavezno. Tako da, evo, to je mali obavešte za vas. Ali sada ja moram da pobegnem od balasa jer me oni stvarno nerviraju i stvarno će da mi raznesu kola, a ja kad mi raznesu kola onda se ja poludim i onda bude svašta. Tako da, dajte mi auto, ljudi. Neću peške do Grove Streeta. Dajte mi, daj. Morat ću da peške vidim. Šta je, ne smete ovdje, a? Ano, oni došli da ugase požar. Tamo kad vi dođete, odmah ugasi se auto. Daj ovaj bokser, to mi treba. Gdje si debeli? Nije da me vija. Nemam vremena, ej. Druže, rešit ću ja to posle klipa s tobom, znaš, nemoj sad. Nemoj sada da ljudi gledaju kako se nas dvojica bijemo. Nemam. Odi vam. I ovako ne pametno. Gdje su rajderi ovi? Joj, sad kad moram ići po njih. Znači, prosto ovaj će, naravno, iseću kad budem sad išao po njih. Tako da vi ne morate da gledate kako se sada vozikam unaokolo sa njima. Ili možda neću, vidjet ću, što se zavisi. Di su oni? Znaš di su oni? Znate di su ljudi oni? Čak ovamo. Di su? Ja sam ih ostavio koliko se ja sećam. Ajde pa di ste, jebote. Vidi, evo ga, ajde jebote. Ajde, samo mi ti trebaš, ne trebaj mi ovi.
Ajde, mora, znači mora bar jedan od njih da bude tamo jer onda kao misija nije gotova u prevodu. Ali ajde, možeš ti to Rajder, možeš ti to, vidite on kako profesionalno vozi, vidite ovo što, mislim, ko još ovako vozi u San Andreasu, ajde ljudi, molim te, pišite u komentarima ako šako vozi Sam Raider ovako u San Andreasu. I, ajde Rajdere, ostaće ljudi bez interneta, u stvari baš ma briga, nisam ja, kad tako me neku bandiru, kad bi mu ja izašao, što bi ušuš bandiru? Sad su oni kao došli, brzi, oni su brzi Gonzalesi. Kar, dobro, bla bla, kuća, bla bla. Sweet i Candle su pređena misija. Preću sad dve misije, vi mi pišete u komentarima ako hoćete da pređem 3, 4 misije, 5, 10, to sve pišete u komentarima. Big Smoke, yes, ok, ja sam bio stigao do pola, kako da kažem, da, stigao sam sa ovim modom. Vidite kako je drugačije, uporedite samo ovako, ovaj mod i sa običan San Andreas bez prelazaka, ja sam neko za na telefon, ja mislim da je to Sweet, ako je jasno Sweet je, tako da da, čak, možemo ga da ubrzamo ovo, imao sam malu pomoć. Inače ljudi bit će, ne znam da li sam rekao 100% kako da skinete ovaj mod, snimat ću kako da na mom kanalu, tako da, čekaj, mogu ga pračicom, zato što bih šao onako, čekaj mi služe pračica onda. Znači bit će 100% kako skinuti i ubaciti ovaj mod sve sa grafikom, puškama. Ako vi to budete želili onda ostavite taj like i ostavite komentar naravno. Tako da sad mi idemo do ovog frizera, da nas on malo podšiša jer ipak nismo mi dovoljno ošišani, mislim, ljudi, nismo dovoljno ošišani. Sad, ovaj mi je sad lik izašao da me bija iz auta, ali dobro nije. Nemam ja sad nijednu pušku, jao, zaboravio sam da uzmem pušku tamo na Sweetovoj kući, pištolj. Nema veze, to kad se budem vraćao u Grove Street, onda pred kraj ovog klipa onda ću da... Za sad će biti samo 2 misije u ovom klipu, pošto nisam... Imam i neke obveze, tako da... A sad ću da uzmem neku frizuru pa da vidimo koju ćemo. Ajde ovo po 200. Tjo, najgore, kako to... ta... Tu, samo budala nosi tako veliko. Izvinite ako ste i taj koji nosi. Izvinite ako ste neko od vas taj, na primjer Stefan Miluje nosi ovakvu frizuru, onda izvinite. Šta je ovo? Stefane, ako ipak gledaš ovaj video, ne misli da sam to tebi rekao. Jo, nemam para jer me... Čekaj, 150, ajde ovo da imam. Zato valjda imam novca, jebote. To volim, ovako bi ovo frizuru urala da se ošišam, možda ću raditi. Tako. Naravno, Stefan, ako gledaš ovaj video, baci taj like. Šalim se. Ajmo da imamo šta naš drug Raider hoće, koji će nas, nažalost, na kraju, na polovini San Andreasa preći u Balošu. Ja ću nekako biti dizertera, bit će go tačnu facu. Vidjet ćete taj klip, naravno. Ako budete tali da gledate, ako budete tali ljudi, pravedni budete, ako budete tali da gledate ovaj serijal, onda bacite like i da recite, Koreli, brate, ostavi, nastavi tako da snimaš, najsi, evo ti liko sub od mene. I podelite ovaj video sa drugoma, ako već niste. Dobro, bla. Za pizzeriju nešto. Nerviramo ako ti na početku, kad moramo ako ići do Raidera, debeli! Gde si debeli? Sad ulazim unutra. Ej, brate, zagorelo ti tamo nešto, vidi. Zagorelo ti je. Jeste. Ako je zagorelo, neće to da jedem. Molim lepo, aj čao, vidimo se, šans. Moram zbog zadatka. A da nije zadatak, uleteo biti tamo s motornom testerom i sekao biti na komadiće. Evo ga Raider. Raider, di ti maska? Pišite da li hoćete Left 4 Dead da snimam, ja ću to odraditi. Evo ga Raider, stavio masku u video, tek sad vidim. Ma sigurno te Raider neće prepoznati. Inače ti si tako efikasno i pobego si naravno. I kako sad njega da ubijem naravno. A ja ću njega pesicama ubiti. Izađi napolje, pičko jedna predana. Da te malo
Koreli iz ubija od batina. Ja mislim, brate, koji si ti policajac? Lano lik stoji na motoru i ne vidi da ja bijem čoveka. U stvari da je vidio, dobio bi on svoje na kraju ove klipa, otišao bi tamo, puku bilo prisicom posrao njegove uniforme glupave. I uzeo bi mu značku i predstavio bi Koreli policajac novi u gradu, ne. I završava se polako i ova misija. Tako da pišite u komentarima da hoćete nastavak San Andreasa bez jednog mu čita. Pokazat ću vam kako da... Dobro. Inače ljudi, see you later, dobro. Sad idemo da uzmemo onu pušku i onaj... I Deagle, to Deagle ili Colt, ne mogu se setimo. Čekajmo, CJ, trči, možeš ti to. Zašto mi ne zbaci, samo piši što kažeš. Jo, ajde, penji se, nemam 100 godina. Znaš šta, u sljedeću epizodu ću uzeti. Šta mi sad moram. Kako ti teško da skočiš, se lako umara ovaj. Dobro ne bi mogu, u stvari mogu bi ja to uralo, šta se ja... Kako ti teško da spustiš jebene ručice? GTA 5, zato što sam ubacio GTA 5 modove, zato on tako najverovatniji. Eto, konačno, brate. Tako mi je trebalo 2 minuta za oni ništa. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vi mi naravno pišete u komentarima, ne znam po koji put već govorim u videu, da hoćete da nastavim, ako nećete onda pišite me koju vi hoćete igricu snimam i ja ću to odraditi. Evo ga istrek Rockstar logo, ali to nisam bitno za ovaj klip. Naravno pravit ću isto regove i mitove i bla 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 šta hoćete. Ako hoćete da ubacite neku čudovištu u San Andreas i onako da idemo da ga ubijamo kao pomoću moda, pišite mu to u komentare. I da li da nastavim i ako hoćete kad cene da ostavim i ljudi, to bi bilo to, ja mislim sam sve rekao. Hvala vam što ste gledali video, do sljedećeg puta, puss!